Evo novog savjetodavnog videa sa mog kanala. Dobrodošli. Kako se pravilno kuva povrće? Koje povrće staviti u toplu, a koje u hladnu vodu? Postoje pravila za kuvanje povrća i lako ih je upamtiti. Povrće koje raste pod zemljom, krompir, šargarepa, cvekla, repa, stavite u hladnu vodu. Povrće koje raste nad zemljom, zeleno-lisnato, grašak, kukuruz, stavite u kipuću vodu. Kuvanje kukuruza, graška i sličnog traži samo omekšavanje njihovih ćelijskih zidova, kako bi bili ukusniji i lakše se varili. Kako je većina zelenog povrća mala ili tanka, to ne traje dugo, pa koristimo kipuću vodu. Korenasto povrće sadrži mnogo skroba koji se treba rastvoriti pre jedenja. Dok se ono kuva, potrebno je više vremena za toplinu da prodre u središte. Ako započnete kuvanje sa hladnom vodom, spoljni slojevi će se postupno grejati. Ćelijski zidovi će očvrsnuti i postaće otporniji na dejstvo prekuvavanja. To naročito važi za skrobne namirnice poput krompira, jer postupna promena temperature čuva spoljašnje delove od prekuvavanja i raspadanja. Povrće, ukoliko je to moguće, najbolje je kuvati celo, neoljušteno kao što su krompir i cvekla. Ukoliko se krupnije seče, doći će do manjeg gubitka hranljivih sastojaka. Kuva se u što manje vode. Povrće treba da se kuva u poklopljenom sudu da bi se hranljive supstance koje ispare iz povrća ponovo vratile u vodu. Od ovog pravila izuzima se zeleno povrće koje se kuva u otvorenom sudu da bi zadržalo boju. Hlorofil je osetljiv na kisele sredine i na duže zagrevanje. Zabranjuje se prilikom kuvanja povrća korišćenje sode bikarbone za očuvanje zelene boje povrća, jer se na taj način ubrzava raspadanje vitamina C. Vreme kuvanja povrća u vodi kreće se od 3 do 90 minuta, što zavisi od vrste povrća, od njegove zrelosti i od veličine. Vreme kuvanja se smanjuje ukoliko se povrće kuva u sudovima sa hermetičkim zatvaračem na pritisak. Kuvanje u ovakvim posudama ekonomičnije je, a gubici hranljivih sastojaka su manji. Kuvano povrće treba da bude mekano i pomalo rskavo. Kod prekuvanog povrća gubici hranljivih i zaštitnih sastojaka su najveći. Povrće pri kuvanju treba soliti na sledeći način. U supe i čorbe sos se stavlja na kraju. Na taj način supe i čorbe postaju ukusnije jer hranljivi sastojci brže prelaze u vodu. Kada se povrće kuva za pire, variva, salatu, sos se dodaje u početku jer se na taj način zbog povećane koncentracije tečnosti u kojoj se kuva sprečava prelaz hranljivih sastojaka iz povrća u vodu. Postoje i izuzeci. Kod kuvanja mladog zelenog povrća sos se dodaje uvek u početku. Kod kuvanja pasulja, graška i sočiva sos se uvek dodaje na kraju. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal Kruna VD. Hvala na poverenju.